Evo ovako, da pročitam, pošto gomila ljudi šalju poruke za vreme emisije, pa to ovde zvoni, a ja, hvala Bogu, mrzim me da olovku koristim i papir već duže vremena, pa sve beležim u telefonu, meni ovo dođe kao pisanje. Međutim, kažem, pošto ljudi šalju, pravimo ovde haos, a meni je samo ovde ta izjava zabeležena. Evo ovako, osim što bi rekao Milo Đukanović, što mi kreteni šalju poruke u sred ovog čitanja. Znači, u sred emisije određena vrsta kretena šalje poruke. Tako je govorio Džaja kada je Muslin otišao iz Crvene zvezde 2004. godine. Džajić nije birao reči da ga izvređa. Citiram. Zbog zakona. Za 42 godine koliko sam u Crvenoj zvezdi, nikada veći smrad od čoveka i trenera nije prekoračio prag našeg kluba kao đubre Slavoljub Muslin. Takav prevarant, neradnik i neprijatelj sporta nije viđen na ovim prostorima, rekao je tada za Večernje novosti Dragan Džajić. Morao sam pročitam izjavu da ne ispadne da sam ja nešto izmišljao.